Idemo kratko na pitanja sa Instagrama pre daljih zezanja i situacija. Sledi segment Pazi Mina za Anabelu i Sandru, bit će haos, ali pre toga idemo Anabela. Da li se pomirila s Markom? Pitanja sa Instagrama koja stižu. Pa to sam jedno milion puta do sada. Odgovorio, dobro. Da možeš da ponoviš proživljene godine, šta bi promenila? Pa, verovatno sad bi trebalo da nabiram šta bi promenila, ali s obzirom da je sve ispalo kako treba, ne bi promenila ništa. Da li ste, Andrej, i ti dalje u braku? Nismo u braku, živimo zajedno. Vi ste bili zajedno, pa ste se razvali, pa živite zajedno. Da, doživotno. Obrneš igricu, odlično. Postoji li ikakva mogućnost da se Funky G opet okupi? Ne postoji. Ko čuva malu Miju dok su Marko i Luna u Americi? Naravno, bakica. A trenutno čuvaju gospođa Sanja, koju inače Mija voli, i Nina i Blankica. Blankica je već zaspala, ali i Mija spava, tako da, ajde, reći ću, eto. Sanja? Da, Sanja. Ok. Prošlo je, pošto je prošlo dosta vremena, kako mišljenje sad imaš o Kiji? Ja? Da. Pa ne razmišljam stvarno više na tu temu, ali verovali ili ne, ne pamtim kad sam pomislila uopšte. Tako mi je nekako tuko neka daleka prošlost. Bi prošli život neki. Da. Kakav je osjećaj biti mlada baka? Savršen. Najbolji na svetu. Znači, zahvaljujući njoj se trudim da ostanem vitalna, zato što želim da me pamti kao što ja pamtim moju baku koja je sve i svašta radila sa mnom. I za mene hoću da mogu bukvalno ono sve živo, da skačem, da igram, da se okrećem, prevrćem, kolut napred, nazad, kao što to do sad radimo, vero. Znači, bekica je... Ja kad bi radio kolut napred, bukvalno bi morao da me idem urgentni odmah. Ne, svi bi mi se organi pomešali, kunem, ti se ne bi znao gde mi je šta stoji. Ne, organizuješ da ti to uradiš u sobstvenoj emisiji. Kolut napred, to mu pred kraj, mislim, pred kraj. Jer će biti kraj odmah. Zvezdu. A stoji na nogama? O, na rukama. Okej, stoji na nogama. Mogu, na rukama teško. A znaš šta je bila jedna od kazni? Da uradiš špagu ako nisi smela da govoriš na pitanje. Znaš da uradiš špagu? Pa, mislim da ne bi mogla sad. Generalno mogu. Ja sam dugo trenirala gimnastiku, ali sad ne bi mogla. Sad ne bi. Jel ne bi mogla neko da uradi špagu ovde u studiju? Že ne mogu da imam ove tetive ovde. Nikad nisam im bila. To može za kraj emisije, pa da tako nas ostanemo rašlapljeni. Da dignem 150 kila iz benča, možda bih i mogla. Što sam isto. Da li ćeš snimiti pesmu sa Lunom, Anabela? Pa ne verujem, zato što Luna se povukla iz te priče i vrlo joj dobro ide sad tu gde jeste i na pravo mesto. Tako da čisto sumnjam da će ikada dođe. Mislim, nikad ne reci nikad, ja sve što sam rekla nikad, desilo se obrnuto. Tako da ono, ne bi bilo tu ništa loše prosto, ali mislim da Luna nije u tom... Pa znači, kakav pitanja stižu s Instagram, ovo je nevjerovatno. Imam još dva, brzo ću za svakog da bude. Nabroj tri pevačice, ne, da, tri pevačice strade koje ne znaju da pevaju. Ja da nabrojim. Pa neću. Dobro. Da li je istina da se sinovi Slobine, žene druže i idu u školu s Blankicom? Išli su u prvi razred. Više ne. Ne. Eto viš kako život sve okupi. Neverovatno, nema tu, nema šta. Ok, Dejane. Prelećemo ako da stignem za svakog po nešto, jer toliko je ljudi. Svega i svačega. Da li bi Aleksandrija oprostio prevaru? Ne. Možda ni neće doći do toga. Zašto stavljaš partnerke ispred sebe? Zašto? Stavljaš partnerke ispred sebe. Ne stavljam. Dobro. Da li ti više prija momački ili bračni život? Da li mi više? Momački ili bračni život prija? O momački. Šta misliš, zbog čega Zorica toliko mrzi Aleks? Ovo, nemam pojma. Isfrustrirana je. Reci sad Sandri u lice sve što ti je na duši. Nemam potrebe. Nemam ništa na duši što se tiče. Kakvi ste odnosima vas dve? Za drugarskim, normalnim. Nismo u komunikaciji, pa to su drugarski. Nismo u komunikaciji, to su drugarski odnos. Aha, okej, u redu. Eto, nisi to ni znao. Ekskluziva. Da. Šta bi radio te Aleksandra prevari pred kamerama? Pa ne bi ništa. Ništa? Pa ne bi. Mislim, ono sad da ponavljam neke opet situacije, mislim, izašao sam pametniji, ono, jedno 10 godina napred. Od koga si nasledio odličan smisao za humor? Od babe. Znala sam što da kaže. Da li si ikad bio zaljubljen u Sandru Rešić? Ne. Da možeš sad napiši Aleksandri poruku kako bi ona glasila? Osoli po svima.
Volim te. Da nije bilo zadruge, da li bi bio sa Dalilom do kraja života? Ne. Šta se dešava sa razvodom, je li okončan? Pa još u procesu. Koliko u kraljica, znaš, sahrano je trajala 100 godina, tako će ovo je sudstvo, brate, ovaj razvod da traje jedno 200 godina. Šta kažeš na Kristijanove prozivke upućene Aleksandri? Kako? Na Kristijanove prozivke upućene Aleksandri. Odgovorio sam mu, tako da mogu da pročitaju po svim portalima. Mislim, on je veća žena od Aleksandri. Ok. Sandra, šta misliš danas o Anđelu? Pa ne mislim ništa, ne razmišljam o njemu. Apsolutno. Zašto si Sanji Stanković pre zadruge 5 rekla da njoj muškarac kao što Anđelo ne treba, a posle se s njim smuvala? Zato što sam smatrala da je Matori najbolji drug i da je njena najbolja drugarica bivša njegova devojka. Ok. S kim bi radije snimila duet? Teja Terović, Milica Palović, Milica Todorović, Sanja Vučić, Aleksandra Prijović? Mogu sve da navedem? Ne, jednu. S kim bi prvo? Prvo Aleksandra Prijović. Ok, s kim od pevača s naše javne scene bi bila u vezi? Sa naše javne scene? Aj, sad. Kako? Znaš kakav sam ja frajer, ne možda već. Gocu Tržan. Sa Gocom Tržan je bilo. To bi bilo, mislim, okej. To bi meni bilo okej. Je li imaš momka? Trenutno ne. Da li imaš skrivene simpatije prema Stefanu Kariću? Ne. Hoće li biti dueta s Nadicom Ademov? Što da ne, nadam se. Kako reaguješ na prozivke više dečka Miroslava da mu duguješ 30.000 evra i da te je tužio? Apsolutno nemam komentar. Koliko si istinski srećen od 1 do 10? Trenutno 12. Šta kažeš na prozivke Maje Nikolić na kupovanje pregleda na YouTube i trendingu? To moram malo duže da odgovorim, ne mogu? Možeš. Sad družno si me pitao to pitanje. Moram što ti kažem. Vodi računa šta ćeš da kažeš. Da ne navučiš ozbiljno bedu mora. Ja znam šta ti pričam. Ako se Maja Nikolić iznervira... Nemam ja ništa da kažem protiv Maje Nikolić kao protiv Maje Nikolić. Znam. Ali ćemo to svakako tako shvatiti. Ljudi na Instagramu mi šalju screenshotove gde ona piše to. I ja bih samo rekla... Tu sumu novca koju ona pominje, sam ja imala mnogo pre zadruge, tako da bi verovatno za prethodnih 7 pesama uložila tu istu sumu novca, jer se ne radi o nekoj preteljenoj velikoj sumi, ono radi se o 4.000 evra. Tako da bi verovatno uložila u svaku prethodnu svoju pesmu, pa bi bila hit. Ok, hvala lepo. Za Maju Nikolić, ja sam bio tu u spotu. A, sam ispao, brate. A si u spotu, brate. Jer bila neke hvarnice u spotu, što se kaže, ili ste bili krajnji profi? Ne, profi. Profi, da, i predlažem svima da poslušaju pesmu. I pritom moram da kažem da je poslušala sam pesmu Maje Nikolić. Pesma je skroz okej, ništa ružno nisam čula u pesmi. Sada kažeš da nešto popljenje pesmu ili bilo šta, dobro je otpevala. Tako da ne znam čemu toliki animozitet prema meni. Okej, tu ćemo stati.